Zbog radova na novoj petlji kod Nove Pazove na autoputu Beograd-Novi Sad zatvorena je kolovozna traka u smeru od Beograda ka Novom Sadu u dužini od oko 800 metara. Takođe je izmenjen režim saobraćaja na nadvožnjaku na putu između Nove Pazove i Starih Banovaca. Saobraćaj na nadvožnjaku kod petlje Nova Pazova trenutno se odvija na izmeničnim puštanjem vozila jednom kolovoznom trakom, ali od petka lokalni put Nova Pazova-Stari Banovci biće potpuno zatvoren za saobraćaj. Iz pravca Nove Pazove vozila će se preusmeravati na autoput, a od Starih Banovaca kompletan saobraćaj biće preusmeren preko Stare Pazove. Po završetku ove petlje biće omogućen direktan pristup iz naselja Nova Pazova autoputu. Projekat zajednički realizuju Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i opština Stara Pazova, koja je iz sopstvenog budžeta izdvojila preko 1 milion evra za radove na izmeštanju kraka međunarodnog gasovoda te složenih procedura pri izradi projektno-tehničke dokumentacije, pribavljanju dokumentacije i rešavanju pravno-imovinskih odnosa. Projekat izgradnje petlje obuhvata radove na izgradnji novih i rekonstrukciji postojećih saobraćajnica, odvodnjavanje, postavljanje saobraćajne opreme i signalizacije, postavljanje javnog osvetljenja, ozelenjavanje. Vrednost ovih radova iznosi preko 1,5 milion evra i finansiraju se iz Evropske banke za obnovu i razvoj.